I ćao ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecrafta modularnog preživljavanja. Upravo sam napravio svet, znači imam mod Bios of Plenty, a što koliko nam pojma, backpack, ono kao ranac, imam racing map, hoću ući još nekog modula, ovo je verzija 1.6.4 i imam ovdje mapu. Okej. Šta? To je neko drvo crno. Okej, sad ću napraviti mač kad ubijemo od svinje. Kad sam zašao u rudniku, vidio sam nešto opasno sad. Timber mod ću možda isto. I ubacit ću timber mod vjerovatno u narednim epizodama i stvarno ovo drvo je crno. Kao da jest. Mač. Morat ću drveta, pošto ću odmah kilom. Vidite što baguje. Pozdrav za sve koji gledaju pas. Idemo u ovoću. I treću. Ova epizoda neće dugo trajati. Samo čekam. A ubod. Hrane naravno. Evo imamo ugalj. Ovo što radi. Ajde skupla. Kad ću napraviti pickaxe, znači stvarno sam morao što treba da napravim. Ha? Vjerojatno prošlo pola. Prvo hrana imamo dosta privremeno. Dobro, žinama stvarno o... Dobro, nije. Ne znam, krivo. Samo kada mi pa. Za backpack trebat će mi dosta kože. Znači ono baš dosta. Borim. Mačka meni i idemo se jednu ova. Tu, tako. Sad, table. Za Bios Plenty trebam onako jak kompjuter, ako vam 1.7.2.1.7.6.4 to je red. I hoću da vam pokažem. Ako je na engleskom, pošto je na srpskom, idete options, video settings ili idete na brzo, na fast. I ako ono baš laguje i ovdje će vam pisati kao ono, ne znam, ja on, ne znam, to ne znam, nisi siguran šta je tačno, sad tačno piše pošto je na srpskom. To je kao da vam se ljulja slika ili ne.
okej, ja ću vidjeti kad mogu, znači, bio sam, danas igram malo nešto na serveru sa drugarima. I tako, znači sad skupljam drva. Dobro. Znači, dosta ću trebati. I čujem pamuka. I već je prošlo smo pola dana, sad je možda podne. Zašto je bila dan? Au, kako? Au, čekajte, moram ovdje uradim, baš mi neki dan. Pravljeni teren. Vratio sam se. Če bre? Gdje nešto imamo manje. Da, i ovako. Predlažite neke teme. Na seru koji imam Starcraft, to se zove Dead Slijeda, mislim. Ja, fail. A to sam stavio D, zato što sam isprobavao nešto. Mislim se zove kao D. Fail. A to D, teo sam da ispravam da li će mi raditi baš komplete, pa sam upio D, zato što ne razumijem. I velika pečnja. I jednoga pauk 2. Ajmo, vs. Ajmo, ajde! Full speed. Okej. Bolje da ne stižem odmah. Nego ću ovdje. Ispod ovako. Ću malo proširim. Čisto kompjuter i da ne možda volka trajamo. Ok, neka voda je privremena. Samo ovdje. Ok, znači moramo biti glasni, izvinite što sam malo tiši u klipovima. Znači ne znam nije ono. Ne znam. Idemo čest, okej. Ako nešto treba reći za tutoriale, nastavit ću da ovo. Nic, ovo. I napravim krevet. Ja ću ovo da proširim. Jako, što zemljište kamen. To od mene, ja ću ovo da proširim dalje samo, možda i ne, vidjet ću i ja se noć, vidjet ću, ja vas pozdravljam.